Završeno prvo poluvrijeme. Hrvatska je pokazala jednu neviđenu moć. Mogli su voditi 4-5 golova razlike. Ali drugo poluvrijeme je bilo dosta slabije i sigurno je da će Bilić iskoristiti sva saznanja o tome ko može napraviti rezultat koji mi očekujemo, a ko ne može. Pa zadovoljan sam, sigurno da bilo bi mi draže da sam zabio gol, da sam završio neke akcije što smo napravili, ali ostalo mislim da je još dio uigravanja, tako da najbitnije je bilo da se ovo utakmica odradi, da bude pozitivan rezultat i da idemo naprijed. Ну, я могу по-русски говорить. По-русски. Koliko znate o hrvatskoj reprezentaciji? Нет, ну, хорватская команда сильная команда. И мы в Молдавии даже писали в прессе, что Россия должна бесплатно газ давать Хорватии целый год. Vonik je sam najavio da će biti više trening utakmica, budući da smo, iako smo mi, ja mislim, jako dobro, ozbiljno shvatili, pristup je bio jako dobar, međutim vidio se u drugom polovremenu da smo stvarno od ovih treninga što smo napravili sam mnoge malo teške i vrijeme je bilo dosta sparno. Da vidi da smo još u pripremnom periodu, da je bilo dosta grešaka i sigurno još 2 tjedna da ćemo to ispraviti, da ćemo pravu formu onda kad je najbitnije.